u nastavku emisije imamo veliko zadovoljstvo da vam predstavimo naše naredne gošće. One su se vratile sa zlatnom medaljom. Ajde, ovako ću da kažem. Lara Šoljer, ona je kuglašica i ona je evropska prvakinja u kuglanju za pionire. Je li tako? Tako je. Dobro jutro, dobro nam došla. Sve Hvala. Čestitke, sjajan uspeh i naravno selektor kuglaške reprezentacije te mlađe, Zita Tokaj. Zita, dobro jutro i vama, dobro nam došli. Dobro jutro. Vi ste bili kod nas, pa pred to održavanje tog evropskog prvenstva, Slovačko je bilo to evropsko prvenstvo, i vi ste najavili da očekujete dobre rezultate. I evo, Lara, ti ćeš nam pokazati zlatne medalje. Dakle, imamo evropsku prvakinju u kuglanju, to je stvarno izuzetan uspeh. Zita, ste vi ponosni? Ja vidim po vama da vam je toliko drago što je Lara stvorila ovaj uspeh. Naravno da jesam, bilo je to puno rada i truda oko toga, ali naravno ja sam puno verovala u njih i ona je dokazala da je najbolja u Evropi. Hoćeš da nam pokažeš tu zlatnu medalju, da je ne skrivamo. Evo, tu je naš kolega Lazar koji će onako da je pokaže. Vi ste se u sredu ujutru vratili iz Slovačke. Lara, jesi ti svesna tvog uspeha i da ti ne da si prva u državi, ti si prva u Evropi kao pionirka u tvojoj kategoriji, ti si najbolja, znači nema bolje od tebe. Da, da, pa svesna sam sad tih prvih dana, možda i nisam, ali sad je došla sam. Polako se sležu ti utisci. Da. Hoćeš sad da mi objasniš šta si ti trebala da uradiš da bi pokazala da si najbolja? Kako to uopšte izgleda kada govorimo o kuglanju? Pa eto, taj trud koji treba da kroz treninge i kroz te kupove da se dokažeš i samo isto koncentracija kroz sva ta takmičenja da imaš i treba doći. I volja, pretpostavljam, onako želje da se ostvari uspeh, ili tako? Da, to je jedan od najbitnijih zapravo, volja i trud. Ali ja pretpostavljam da si ti bila i psihički spremna za to takmičenje, da si bila onako čista sa sobom, da možeš da ostvariš sjajan rezultat i da si to na kraju pokazala da jeste tako. Da, tako. Ajde da pitamo Zitu, dakle Zita, ajde vi nama da objasnite šta je Lara, sa koliko se ona devojčica u svojoj kategoriji tamo takmičila i pokazala da se kod vas radi najbolje? U pionirskoj konkurenciji bilo je 11 država, što znači 22 pionirke. Među njima ona je postala prvakinja u pojedinačnoj kategoriji, zato što prvi dan su nastupali, igrali su kvalifikacije i prvih 16 se plasiralo u finale. Ona u tom nastupu imala 537 oborenih čunjeva, što je zauzela 9. mesto, što nam nije... Nismo gubili nadu jer smo znali da ima mnogo više u njoj i da je trebalo samo da prođe ta trema, ta nervoza i sve to. Ipak je to kuglana sa 8 staza, to je stadion, to je bilo navijanje, normalno 8 staza igraju, 8 država, svako drugačije navija, galama, sve. I ona je to dokazala, tako da je svojom igrom u finalu postala prvak. Postala je prva, oborila svoj lični rekord i postavila, naravno, pošto je ovo bilo prvo evropsko prvenstvo, postavila i evropski rekord. I kad se sabere taj rezultat i rezultat iz kvalifikacije, onda dobijamo ovu bronzanu medalju, što je druga medalja, što je u stvari ona donela dve medalje nama. To je medalja za kombinaciju. Što znači da je njen uspeh, kad gledamo sredina, to bi bila srebrna medalja, ali onako sjajan jedan uspeh, svakako sve to što je ulagano svih nekih prethodnih godina sada je pokazalo rezultate i to na tako jednom velikom takmičenju kao što je evropsko prvenstvo. E sad, selektorka kaže, znači galame, si ti čula negde nju, si čula svoje navijače, bilo tamo ljudi koja je navijala za tebe? Pa u nekim trenucima sam ih čula, ali dosta treba da se isključiš iz svega toga da bi se skoncentrisao na gde bacaš i sve, tako da čula sam ih, ali... I evo, znači, to kako ste rekli u kvalifikacijama, 530 čunjeva oboreno, što znači koliko je ona u tom samom finalu oborila pa je osvojila zlatnu medalju? Ona je oborila svoj rekord koji je postavila u Apatinu na finalnom kupu Srbije, imala je 580. I tu je možda mogla još koji čunj više, ali nebitno, ona je u finalu odigrala 581 čunj. Samim tim je postala prvakinja i bilo je posle nje još dve linije su igrale, pa je bilo trčkaranje i gledanje i držanje palčeva. Stres. Nije bilo stres, ipak je to za pionirke jedan
dobar rezultat. Ako uporedimo sad već sa kadetkinjama do 18 godina, njen rezultat 581 je u suštini bio četvrti rezultat u kategoriji kadetkinja. Tako da je ona odlično odigrala svoje, pokazala svoj trud. Mada, što sam ja rekla, da je ona jedna od najmlađih pionirki naših, jer imala, u smislu da je imala najmanje nastupa, što od ostale pionirke igraju i druge utakmice i sve, ona je počela svoju sezonu takmičenja prošle godine, znači 2023. u septembru, i ona bukvalno za nepuni godinu dana stigla do evropskog zlata. E sad, vi ćete sada mi objasnite, sa obzirom da ste dugo u sportu, šta to znači? Je li ona talentovana, je li ona vredna, je li ona kombinacija, je li ona izuzetna ili sve to? Pa u suštini sve je to zajedno, ali puno tu znači, što kaže, talenat je možda jedan manji deo, ali zato tu je upornost, trening, istrajnost i želja, naravno, za pobedom. To je što uvijek pričamo. Kada neko dođe do ovako sjajnih rezultata, Lara, o tebi će očigledno svi već tek pričati mnogo više. Uvijek kažu vaši kolege treneri, 10% je talenat, sve ostalo je zapravo rad. Može neko da bude talentovan ako ne radi džabe sav taj talent. Znači da si ti baš mnogo uložila u tog kuglanja. Jel voliš? Zašto ti se dopada taj sport? Pa volim, eto, još od malena sam krenula da kuglam i od malena mi se svidio taj sport. I sad kad sam se presela, krenula sam redovno i eto, gdje sam sad. I eto, odmah titule evropske prvakinje. Pa ti si državna prvakinja, to je svakako veliki uspjeh, ti si evropska prvakinja. Sad, znači, ja verujem da sad nastavljaš još žešće, još više da treniraš i sa mnogo više bolje da postigneš sjajne rezultate. Tako je, da sam, ovo mi još više motivacija da napredujem i dalje. Evo, vi ste, Zita, rekli, sljedeće godine vas očekuje svjetsko prvenstvo. Šta to znači? Da li se sada već razmišlja o nekim rezultatima na tom prvenstvu? Evo, rezultatima naravno nikad ne razmišljamo, razmišljamo igre, rezultati će da dođu. Ali, naravno, ja sam rekla da od septembra počinjemo već da se spremamo za to svjetsko prvenstvo koje će se održati u Mađarskoj i u Budimpešti. Tako da već počinjemo sa malo ozbiljnim treninzima. Ja vidim da ima volje, hoće, želi da radi, tako da tu sam da joj pomognem, naravno. E sad recite mi, osim Lare, ko je sve bio na ovom evropskom prvenstvu koje je održano u Slovačkoj? Osim Lare je bila još jedna pionirka iz Bačke Topole. Njih dve su igrale u paru, zauzele su 6. mesto. Ona je malo imala... Što je dobro rezultat opet kada pričamo. Na zlatnoj sredini su. Ona je imala malo veću tremu od Lare, međutim, nije ni to loš plasman. Mogla je da bude još po koje medalje. Igrali su pioniri, pionirka su igrali mix tandem. Nažalost, ispale na zlatne kugle, nisu imali sreće. Tako da, bilo je tu još blizu. Smo bili na korak, na dohvat ruke nam bila medalja, ali o tom potom doći će i to. U kadetskoj konkurenciji kadetkinje iz Novog Sada Ivana Pavko je osvojila isto bronzanu medalju u kategoriji sprint. A kod kadeta, zbog koga smo svi izgubili, cijela reprezentacija izgubili glas, to je Mateja Tadić iz Bora. On je osvojio bronzanu medalju pojedinačno, isto kao Zlato Larino, i u kombinaciji isto bio srebrni, tako da u suštini mi smo kući doneli jedno zlato, dve srebrne i dve bronzane medalje. Onako što možemo da kažemo, onako popriličan uspjeh za naše mlade kuglaše. Ali, znači, Larino je najsjajnije. Naravno. Znači, u Debeljaču stigla zlatna medalja. Prvo evropsko zlato. Evropsko zlato. Kako su te dočekali tvoji drugari, roditelji? Kako su bili dočekani u Debeljaču, u školi? Pa eto, dočekala sam u školi. Odmah prvi dan sam imala ekskurziju, tako da svi su bili negdje na okupu. I svi su mi čestitali, naravno. Porodica isto bila tu. I oni su ti svi nekako vetar u leđa da budeš sad još uspešnije. Šta bi ti rekla svojim vršnjacima, zašto da se bave kuglanjem? Ja znam sa ovo šta bi im rekla. Ti si ipak evropska prvakinja. Pa možda zato što na prvi pogled njima to ne dolazi zanimljivo, ali kada uđeš u taj sport, možeš da ga zavoliš i onda, na primjer, isto kad je zima, ne možeš da ideš napolje, a to je negdje zimski sport i onda
možeš da se baviš, a možeš i leti, naravno. Ja sam Ziti rekla, ja sam jedan put imala priliku da se uhvatim za tu kuglu i da krenem da rušim te čunjeve. Meni je to zarazno. To kad kreneš ne možeš da, ali sad ću, ali bolje ću, ali ovako ću, ali onako ću. I onda nekako zaraziš se lako. Takav je sport da te brzo zarazi. I to što si sama rekla, nekako i kada nije lepo vreme, ti znaš gde si, šta radiš. I pretpostavljam da je fizički veoma iscrpljujući i traži kondiciju u tom smislu. Pa jesi, naravno, sad vremena treba da se skoncentrišeš i da budeš u toj, kako kažem, fokusu. Da li to onda znači, osim toga što kuglu uzimaš i gađaš te čunjeve, imaš još neku vrstu priprema da bi mogla da izdržiš celu tu utakmicu, kako vi kažete? Pa pre nego što se izađe na staze, mora da se, da uradiš neke vežbe da ne bi se došlo do neke povrede. I naravno, posle toga istezanje, da ne bi isto do nekog istezanja. Znači da ti popriličan deo svog slobodnog vremena posvećuješ sportu? Pa, na neki način, da. I si ti onda srećnija mlada osoba, s obzirom da si tako... Ajde da sad spavimo po stranu tu zlatnu medalju, da si evropska prvakinja, ali se baviš, odnosno vodiš neki zdrav život? Pa, na neki, da. Moraš u svemu da vodiš računa i šta jedeš i koliko jedeš. Ne možeš sa stomakom da baciš kuglu, prosto će ti bude teže, nećeš da stigneš do tako velikih rezultata, ali o svemu moraš da vodiš računa, znači tvoj život je potpuno drugačiji nego možda tvojih vršnjaka koji se ne bave sportom. Pa, da. Koji si sad razred, to je jedino? Osmi. Šta ćeš da upišeš? Ekonomsku školu. U Pančevu? Da. I nastavljaš da se baviš kuglanjem? Naravno. Znači moramo u ekonomskoj školi da im stavimo do znanja da dobiju jednu evropsku šampionku. Da. Šta sad dalje? Se sad odmarate, pa to zite, kako ste rekli, u septembru da krećete udarnički, onako za to svetsko da se pripremite. Pa odmarat ćemo se malo, naravno, da se slegnu svi ti utisci sa tog evropskog prvenstva i tih medalja i to i tih igara, tako da sad će malo da se odmaraju, ali tamo negde posle godišnjih odmora, znači tu negde u avgustu, septembru ćemo da krenemo, a će opet da krenu kupovi gradova gde će da nastupaju i polako se spremamo mi za svetsko prvenstvo. Imamo potencijala, hoće, želi, što da je ne podržimo, da osvojimo i to svetsko zlato. Zašto da ne? Ne treba zlato, da ostane neka medalja sa svetskog. Da dođe sa jednom od medalja, pa na svetskom nivou tu će stvarno da bude. A kad pričamo o tom svetskom nivou, ko može da bude najveća konkurencija? To sve zavisi. Naprimer, niko na, iskreno, u njihovoj kategoriji niko nije to ustaložen. Znači, oni su najmlađa kategorija tamo. I nikad ne znamo ko će da iskoči. To je u tom trenutku to psihičko stanje deteta, ta staloženost, ta mirnost i cela harmonija u toj reprezentaciji puno utiče na njih. To je ta generacija na koje treba da čuvamo i nikad ne znamo koja je najveća konkurencija. Samo sebi će biti u suštini najveća konkurencija. Da pobedi sebe, pobedila i ostale, tako. Da. Je li dobra atmosfera u reprezentaciji? Onako družite se, podrške pa jedne drugima? Navijemo jedni za druge i eto, zato smo izgubili iz glasa. I tako. Pa dobro, bit će bolje. Pazi, s obzirom da je evo to prvo evropsko prvenstvo, bar kada pričamo o tvojoj kategoriji, znači u Srbiju stigla jedna zlatna medalja, o tebi, Lara, treba da se piše, da se govori, ti si očigledno budućnost ovog sporta u našoj zemlji. Ja ću tako da kažem. Ja ću tako da zaključim, a drugi neka zaključuju sami, mada zlatna medalja tebi oko vrata. Još jedan put sve čestitke, zaista Zito je jedan sjajan uspeh. Verujem da će, Lara, biti prilike da mi dođemo u Debeljaču, da vidimo kako izgleda jedan tvoj trening i da to onako malo detaljnije upoznaju svi naši gledalci. Sve čestitke još jedan put i hvala puno što ste izdvojili vreme i došli danas u Buđenje u televiziju Pančevo.